Znači, saznao sam za tek negde na negde u trećoj, četvrtoj epizodi da negde serija miriše na moj deo biografije. Kad se pojavio taj jedan segment gde se pukovnik Pranić pojavljuje i vraća se iz Brisela. Tako da mi je to bilo na neki način intrigantno, ali naravno odćutao sam sam za sebe i razmišljao sam koliko to može biti. Zašto? Ja prvo nisam Laleta Pavlovića, autora scenarija, nikad u životu nisam znao ni da postoji, dok sam bio napolju vani, van zemlje i nije mi jednostavno, nisam znao da se snima, niti me je ko konsultovao. Prema tome, sačekao sam, onda su ljudi u jednom trenutku počeli da me pozivaju, prijatelji, kolege i tako dalje. Kad se pojavila učiteljica u seriji, onda su rekli, a nismo znali da se ti, Neke da tajne imaš učiteljicu i veze. tako dalje. Tako da je to ovako malo bilo simpatično. Drugo, neki su zamerili, zar nije moguće da mi je našao lepšu i tako dalje. Neki poznaju, poznavali su moju suprugu, pa inače ovako, zaista lepa žena. Pa ja kažem, dobro, u redu, treba i promeniti, jel? Dakle, pratio sam naravno seriju i pravio sam komparacije između onoga što se stvarno desilo, onoga što autor pravi koncepciju za svoju seriju. Drakče nema nikakve bliskosti u mom životu. Znači, onaj deo koji je, koji gde je, gde igra pukovnik, gde je lik pukovnika Vranića, otprilike negde 70-80% je blizak. Znači, moto serije je suština, znači da je preuzet iz moje biografije. Ovo ostalo, ovo je naravno nema veze sa mnom, nisam se dva puta ženio, nisam se motao po štalama, plevnjama i tako dalje i tako dalje.